od uvođenja vanrednog stanja u našoj zemlji, ovo je standardna procedura kod dovoženja smeća i ulaska vozila na regionalnu deponiju Pirot. Na dva punkta radi se dezinfekcija svih vozila. Prateći preporuke prvenstveno vlade Republike Srbije, štaba za vanredne situacije u Pirotu i nadležnih institucija, mi smo preduzeli određene mere na pre svega očuvanju radnika, ljudi koji dolaze na regionalnu deponiju i s tim uvezuju mi smo postavili dva punkta. Radi se, prvi punkt je ispred kompleksa regionalne deponije gde se vrši dezinfekcija svih vozila koja su se uputila prema regionalnom deponiji. Drugi punkt je na izlazu sa tela deponije, tako da pokušavamo na sve načine da vršimo dezinfekciju i da rizik smanjimo na što niži Sredstva za dezinfekciju sve je težo obezbediti, ali su u regionalnoj deponi reagovali na vreme. Mi smo uvidjeli situaciju, radi se o sredstvu koje se zove hlorodioksid, koncentrat. Mi ovde radimo razbloživanje tog koncentrata i atomizerima vršimo dezinfekciju vozila. Pored toga mi smo podre, preduzeli određene mere da svi radnici rade u dezinfekcijnim prostorijama, vrši se stalna dezinfekcija, znači podova prostorija, ruku i svega ono, ostalog što je preporuka nadležitih institucija. Kako ističe Đorđević, upravo ovo vanredno stanje i mere koje se primenjuju ukazuju na značaj izgradnje automatske linije za pranje i dezinfekciju vozila. On najavljuje da će se odmah po končanju vanrednog stanja nastaviti realizacija tog projekta i da bi regionalna deponija Pirot liniju za automatsko čišćenje i dezinfekciju vozila, ako sve ide po planu, mogla da dobije do kraja godine.